Sven Živkoviću, prvo što mi je palo na pamet, to je što kažu klinci šta reći. Posle svega i posle svega što je do sada rečeno i ja bih rekao da je ovaj razgovor juče među nama na neki način, možda u nama dvojici neke dileme raščistio, ali 4-0 dobro. Ja bih počeo ipak ovaj razgovor sa konstatacijom da ja kao šef stručnog štaba ipak znam šta Stojanović igra, je li tako? Da, naravno. Da. Mislim... Ja sam malo pre rekao da te stavimo da budeš golman, ti će golove davati. Razgovarao sam sa njim. Tako je. Pokazuje da smo dobili veliki kvalitet u njemu na više pozicija. I ono gde nam je najviše falilo sama realizacija, tu smo dosta dobili sa njegovim dolaskom. Ajde da se vratimo sad na utakmicu, na samu igru, da ne analiziramo pojedinačno. Mislim, upravo se šta reći, 4-0, zadovoljan sam. Išlo je sve kako treba, normalno, uvek ima neke sitnice koje treba korigovati, probati popraviti ono što je valjalo, što je bilo dobro, da to podignemo još na veći nivo, a ono što nije bilo dobro da probamo da korigujemo. Pre svega bih ono što, volim da se osvrnem na ono šta nije bilo dobro da bi znali da unapredimo igru, tako. U prvom poluvremenu, 30-ak minuta prvih, imali smo dobru agresiju, međutim iz te agresije u defanzivi smo izlazili i dalje agresivno, u preagresivno, u napadu, bez mirnoće na pasu, na mirnijem pasu. I dosta brzo opet se gubila lopta i iz tog razloga samo nismo stvorili više šanse. Posle gola su malo pali. Kad smo zato, dali gol, malo je... Znate zašto? Promenila se igra, malo bila. Ne, nego su držali jedan, za ovaj deo priprema, vrlo visok nivo presinga i to je prosto nemoguće držati svih 45 minuta. Da. A s druge strane smo imali ekipu Cara koja uvek ima kvalitetne, iskusne igrače koji znaju da sačuvaju loptu. To je u stvari bio privid da oni imaju neku igru, a nisu nam napravili bukvalno ni jednu šansu u toku utakmice. Ja sam razgovarao sa dvojicom naših igrača, to što ih ovi naučnici zovu stranci, i Stojanović i Milić su oduševljeni i radom i atmosferom i treningom, i oni su rekli da su noge teške, ali da igra raste. Igra raste, bilo bi veliki problema i ja bi bio vrlo zabrinut da igra ne raste i da nemamo poboljšanje u igri, znači da nešto tu ipak suštinski nije dobro. Imali smo danas dokaz da ipak suštinski je sve u redu i da smo na nekom dobrom putu da napravimo neku igru koja će da se svidi Piroćancima. Upravo to uzeli ste mi reč, Radnički je na dobrom putu. Ja mislim da smo na dobrom putu, u stvari siguran sam, ne mislim, nego sam siguran, samo opet molim i javnost i sve oko kluba da imaju samo strpljenje za ipak obrni okreni ipak dosta podmlađenu ekipu i dosta novu, igrački novu ekipu, ipak treba vremena tu da se to sve uigra, da se to sve slože kockice, da se igrači na kraju krajeva odmore od teških priprema i da bi to sve lepo izgledalo u prvenstvu. Ja sam siguran da će to biti u redu. I da svako gleda svoj posao i da svako radi svoj posao. Pa to bi tako trebalo da bude.